Pozdrav ljudi, vratio sam se. Dobio sam Rika za džabe, koga nisam mogao dugo da dobijem i košeta. Tako da danas igramo Brawl Stars, prosto ne znam koliko je dugo vremena. Otvorit ćemo ovaj boks. Naravno, kao inače, nećemo ništa dobiti. Ajde da probamo ovaj novi game mod. Dugo nisam igrao sa Riku, jer imam drugi akaunt, ali nadam se će biti bolje. Za sada nisam ništa specijalno uradio. Što je s ovim Rikom? Imam multi, tako da mogu sad ih sve rešim. Ako me ovaj top ne ubije. Aj ne, fulo sam. Aj, aj. Ovo će biti napeto već. Ja mislim da su oni bolji jer se više približavaju. Mada je i dalje izjednačeno. Ajde, ubije. Tako je. Ne znam šta njemu znači ovo. Ali dobro. Ovo je bilo za... Ovo je sad bilo već srstvo.